Aleksin prvi mušičarski izlazak. Jednog je, ne, dva bucova je već mala imao. Streamer peca, evo kako su to. I kaže da svako malo udaraju. Streamer je sam napravio. Udaraju i dalje. Lijep smuđu meri na orka šeda od jedno 3 cm. Kog je raskupusa, znači nema ga. Ja bi ovog smuđa uzeo. Ali Aleksa neće. Ja mislim iskreno da i nije u meri. Pa da, možda i nije bi tu nešto. Tu je imao 800 grama kilo. Dobro, svaka ti čast. Eto, najveća riba. Dobar smuđ. Hm? Dobar smuđ, dobar je. Ovo je nešto od 4-5 kila. Šta je? Ide u tiganj. Da. Ne. Daj bre to, jel, umeri. Sad ga merim bre, iako je umeri. Jedemo ga. Ja ga otkačim na mogu. Ne, ja otkačim. A, kako je zakačen. A, sad ako se bučne, uhvati ga za glavu odmah. A, ću da ga jedemo. Nećeš. Čekaj da ti slikam. Stvarno nećemo da ga nosimo. Zavisno. Na ultralight, a? Da. Da ćeš jedan lepši mislim. Ultralight fly fishing. Veći je nego onaj. Koji? Ja ću da ga izmenim, baš me interesuje koliko. Znaš kakav bi ovaj bio da se izbrži? 46. Dobro, ali do korena? 41. Sada ću ga mlatnom nečem po glavi pa ne mogu da gledati. Si sad srećan? Če bre? Ajde.